Gde ste bre ljudi, evo nas ponovo u Serbian Games B, ali danas ćemo ja i Đole Full TV igrati Minecraft. Đole bre, šta je ovo, otkud laki blok? Moja glava bre, jeste moja. Ja, to znači, danas ljudi koristimo Bogdan laki blokovi, kako su lepi. Zamisli Bogdan laki blokovi, unutra mora da je sve loše. Samo nesreća, da ovo puknemo. O, zvi sad, otviš prvi blok, pukni. Ne, ovo je epizoda PvP protiv Đoleta, da vidimo da li će moji laki blokovi doneti meni sreću ili Đoletu. Zamisli meni ide bolji. Pa i verovatno će tako da bude. Oće počnemo, a? Ali Đole, morat ćemo da napravimo i laki blokove tvoje, pa da vidimo šta će onda da bude. Da vidimo kako ima bude. E sad, mapu je napravio valjda pro gamer. Mislim da piše ovdje gamer, pošto se malo zajebali znakovi, da znate, uvijek da znate. Pro gam. Znači, piše pro gam. Da. Znači, kada pravite nama mapu, pravite nam u 1.7.10, da ne bi se ovakve stvari dešavale, da bi mogli kao da pročitamo vaše znakovi, sve to. Znači, ljudi, danas radimo PvP. Đole, jesi spreman, stani, gdje je sala ta za fight, vamo levo. Da, evo je tamo je sala jedna ogromna za fight, možemo se borimo. Radimo 3 runde, kao i obično. I ko najviše ima pobjeda, pobedio je! Znači neko mora da pobedi 2 ili 3 puta da bi pobedio. E, Đole, šta je ovo? Serbian? Đole. I upadamo tamo. Kao naši putići, ono kao hvala vam. Hvala vam. Kakav ovo travo, ovo čaj bre, ovo nana ovde. Okej, aje, otvari bok. Đole, samo ti pitam nešto, dođi odavde. Znaš što ti liči ovaj putić tamo? Ovo. Na i, neogromno i. Kako bre, i, čovječe, dugačko. A vidiš ovo, da, evo linija za jevo, kao crta dole, a pravo pa crta gore, i... Banana! Banana? Okej. Đole, hoćeš ja prvi laki vlog? Ne, ja otvoram prvi. A, ajde, ajde. Zbog tvojih loših vica ja otvoram prvi. Otvaraj, da vidim ovog buđavog... Znate što sam uvijek ljudi želao da uradim? Ja sam uvijek želao da uzmem ovaj moj pik i da nabodem Bogdanovu facu sa mojim pikom. Ajde, evo ti prilike. Ja dobio sam mnogo glava sad. Jej, dobro je. Tako je, laki blokovi moji. Morate da mi pomognete danas. Ajde, otvaraj. Što je dobio? Jaja? Mogu da ti stvorim creepera, svi da izginem ovdje ko zečevi. Creeper! Okej, otvoram ja moj laki blok i da mi papa! Udri, Đoleta! Ne, dolazi kod... Okej, kako mogu da uradimo ovo sad? Šta će da uradimo sad sa njim? Ovo je napravljeno na vrhu, jel tako? Kod oblaka skoro. Jeste, ali je zatvoreno, tako da moram svojimo zid, nekako. Jao, majko, pa šta sad, ću stvorim, e to, Đole, pazi. Na gurnika. Čekaj. A ne može, razbij gore, čekaj. Ne može, aha. E to. Ajde, sad. Učim ga. Ajde, vuci ga. Ajde, sad. Ole, bobe, crkao je. Lumro. Jes. Okej, neko se ta tu rupa, za svaki slučaj, ako nešto krenem ponovo. E, sad ću da stavim jednu koku nosilju na Bogdanovu glavu, da mu se malo pokaki. Ajde. Ćao koko. Đole, dobio sam sunđer, ne! Jej, Bogdan sunđer Bob. Kockalone. Ja sam dobio još gori, ja ovo ne mogu da slojim sad. E, sad otvaram kokoška Bogdan Serbian Lucky Block. E, bop. E! Kokoško moja! To možda čitaš Bogdane? Jo, ne mogu, sad nemam vremena! Okej, slomit ću ja moj laki blok! Dobio sam ribicu koju mi nikad ne treba. Koko, hoćeš ribu? Nemoj, poslije će da nosiš žuta jaja, bre. Opa, pa šta je ovo, bre? Biblioteka ovde! Bravimo biblioteku izgleda. Čime dole, bre? Okej, otvaraj ja moj sljedeći... Đole, šta si otvorio sunce, ti nisi ni rekao otvaram, već sam eksplodirao. Ja sam živ, a ti si umro isto. Pa jesam bre, ovo je previše bilo ono što jako. Lomili smo sve zidove. Đole, pazi sad ovo. Ovo došle dole. Stvar koju ja i ti najviše mrzimo u celom Minecraftu. Baci bombu. Đole, jao, kapica, vrh, evo kad cige mogu da vozim motor sad. Ne, slab si Bogdan, to nije ništa, treba nam... Tebi treba jedan emerald! Ne treba, bolja mi ova kapa nego taj... Oooo, pa to mi treba, to mi reci. Ovo je loše, ovo će biti zanimljivo u stvari. Još jedan bob! Rekao sam ću zađi bob. Uri ga! La bobe! Ode. Ja bob! A svaki put gledam da li je umro ili nije, ne znam zašto.
Pa da bude zabavnije, da bi imamo ono kao, da li smo gubili i ne. Ajde, to je red. Daj mi ne umri, please. Aaaa, dobio sam za konje ovo, a nemam konje. I ne, nemamo konje. Okej, okay, otvorim ja moj i dobi... Bože, šta je? Bogdane, imam mogu lošu sreću sa tvojom facom. Ne, ovi laki blokovi idu samo meni u korist. Ajde, prišiš mi. Čekaj, Đole, prišio sam tebe, sam tebe prišio. Možda malo, možda sam ja tebe udario slučajno. Dobro, ma nema veze. E, sad ja otvaram sljedeći. Ajde. Opa, sad ćemo da vidimo šta nam sad donosi. Sad će dobiti dimante, gledajte, sad će dobiti ili dimante ili će pukne. Ma, pa nešto od toga dvoje. Krompiri, znao si. Pa puu, ovo je Đole to laki blok, ovo nije moj. Daj meni krompiri. I to Đole! Pogledaj koje sam dobio. Znam, ovo je truli isto. To daješ meni, a? Truli pa, krompiri. Pa ove sa crvima, bre, ovi ne valjuju ni za pomfrit. Hvala, hvala Bogu. Evo, ja sam dobio isto kao ti. Šta? Ovo za konje. Je. Đole, jel ti to posljednji laki blok, ne? Imam još jedan. Da me zbudevu! Volim te, želim oklop, bilo šta! I dobijem ender chest. Uh-oh. Ovdje biti loše. Neko kaže mogu napravimo od Emerald chest plate, ali ne mogu. Blablabla, okreni se Đole. Bio bi fora da mogu. A, što dobijem? Blablabla. A, gdje si ti bre? Blablabla. Blablabla. Ok, otvori sad ovaj posljednji tvoj lucky block, molim te umri, izgubio se stvari, please. Ne, obsidian. Obsidian, au. Ima da te zagradim. Ake, ja imam jedan, samo jedan pik, ti imaš oklop koji je... I pik. I pik. Tako da mi znači ćemo da me dobiješ, ali vidjet ćemo ako imam veći skill. Ali vidjet ćemo, brate, znači, ovi moji lucky blokovi. Prva partija, ja sam imao više sreće. Znam, okej, smo spremni? Ja upadam, ali stani, šta je ovo pocepana mapa opet? Aha, totalno uništena mapa. Ovdje piše Đole Fu. Ovdje piše Serbian, ajde zamenimo. Aaa, tu ne fali slova, tamo fale slova, neki Đole Fu, ja ne znam toga. Đole Fu. Đole Fu. To su Đ. Đole. Đole Fu. Okej, smo spremni, Bogdane? Spremna je moja kaciga, moje farmerke i patike. Ajde, tri. A grudi mi nisu spremne. Tri. Četiri. Sa. Krenej. Polako. Znači, polako gledamo Bogdana, da li vidim. Bogdan, si tu. Lalo puhu, ne, nemoj da verujem. Aaaa! A tu si! Ovdje, mislim, zezo. Ja sam re, ajde. Ok, krenej! JOOOOO! Ne, brate! Koliko sam... Kako mi skidaš? Koliko? 3,5 srca po udaru, bože. Pa zato, ali pazi, znaš koliko meni je ostalo? Bolji si bio u ovoj borbi nego ja imam odelce. Na, udario se ti više puta, Sine. Koliko ti je ostalo? Pa dva, 1,5 srce. Ja, da nisi mogu umrati. Pa umro bi bre... Čas posla, vidiš kapu što sam imao, vidi. Da, super kapa. Super kapa. Đole. Ja sam tebi iznapadao, dobro si bolje stvari, nisi pet. Nemoj da me šimaš više od pozadi. A te opet stvoriš creepera, znaš, bilo bi zabavnije. Ja, zamijem da sam stvorio i creepera. Čekaj, gdje su jajca? Bum, evo, sad ću ja stvoriti creepera. Zovi ga vamo, kaži Sandokane MC, pas... Ne! Bilo bi zabavljeno, samo bum, mi se borimo. Mi se borimo i samo dolazi ovaj creeper, bum, ubio bojicu. Znači, Đole, 1-0 za mene, Lucky Block Serbian su meni doneli sreću. Da. Sljedeću rundu ima ja da dobijem, ne brinite se jer sam bolje od tebe. Tako da ljudi, idemo! U sljedeću rundu. Okej ljudi, idemo na drugu rundu! Šta mi se ovaj plazi, ovaj lucky block? I kako ružan, bro, viš? I kako bulji s očima. Koliko ružan skin. Ružan skin. To je najbolji skin. Ko biš otvor sad prvi, ti? Pa ja, hoćeš od pozadi, od napred ili sa leva, sa desna? O, ja želim od pozadi, šaj mi. Bre, Đole, ovo su lucky blokovini, ovo bre. Sajtovi, oni se žene. Otvorio da hoćeš! Eee! Šta sam dobio ovo? Štap! Štapic čarovni da te udarim u čorete. Da, bacaš magi, ko Sandokan. Ja, razmišljao sam sad da ti ovaj štapic nabijem u oko, ali ne može, imaš naočale. Da, imam 3D naočale, tačno. 3D? Okej. Otvaram moj lucky block i dobio sam to tu. Oje, hoćemo da bacimo neku žurku, jeli bri? A čovječe, šta je ovo? Uvijek se dobije ovo za konje, a konja nema. Nema. Otram ja moj... šta je ovo? Oni nisu u stvari.
Brate. Ništa dobro nisam dobio. Mi kad god krenemo da radimo ovaj PvP, ja sam gladan i fale srcići, ali dobro, idemo dalje. Sad će otvorimo ovaj lucky block. Okej. Okay. Uvijek si lopatu. Pa da, sad ovi radovi na putu, tamo mi treba. Ona faska, ubiješ me pa me zakopaš. E, ali pred sam gledao Captain Sparklos, a radio sa... Da li je sa lopatom, bre, igrao Hunger Games i pobedio? Odbiljno. Ma da, sa lopatom, bre, napravi lopatu, išao i bio si i pobedio. O bože, evo ja sam dobio sve drvene stvari moguće. Ali ovo je nemoguće, jačina napada jedan, brate, pa bolje pesnicom da te udaram. Nije, pesnicom izda 0.5. Jao, majko, jooo! Što dobio, nisam vidio, čest. I još magične čuda. Još laki boška. Gledaj mi ruke. A ne. To zla, Đole. To zla. A ne. Ubi neki laki bok nego... A ne, ostavit ću tamo čest. Pa moram da ih ostavim. Pa debre da propadne s ovim. A znam, znam. Ostavit ću ja moj pik da ga ne izgubim. A to su moji laki bokovi, bre. O, moram ga pomazit. Deži, bre, mali. A vi sad ovo? Ajde. Ja sam dobio jabuka, nisam dobio specijalno ovo, maksimalno. A, dobio si ove? A, i dobio sam 4 lucky bloka. Jao, pa sve moraš da ih otvoriš. Si ti otvorio ne tvoje? Imaš, ti si dobio jedno od lucky. Jao, jesam, gledaj sad ovo. Skačim ga na zidu i otvaram ga. Dobio si jaje. Što ga koka daje zbog... Oooo, oooo, vrati mi oklop, vrati mi oklop. Kakav oklop? Taj deo. A, bio sam lopao, nisam htio. Znaš što sam još dobio? Šta? E sad. A jao, koliko imaš strela? 25. Đole, pogađaš me sad, glevo! Dobro. Bilo bi stoka, otrem još dva imamo od ovako. Ajde. Oooo! Pa daj, brate, pa šta je ovo s... Serbian Lucky Blokov igraju protiv mene! Jesam ja kriv? Nisam, nisam. Majmune, ispaženi, daj mu nešto loše. Idemo, pliiiiiz! Obsidijer, mogu ti zatvorim. Jao, nemoj to da mi radiš, Đole, ja otvaram sljedeći lucky block! Što dobio, ribu? Bio sam u pecanju malo, u peto sam neke šarane. Daj ribu, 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 daj ribu, ribu, ribu. E, ajde dobij sad mač. Dobij, e, bogdanem. Odvog sam želio nešto ti kažem. Ajde. Nisam smijel jer sam, plašio sam se nogom. Ali, prvo ću ti igraš tango sa mnom. Tango? Argentino, tango. Ako se zajedno, ako držimo se sad. Aha, za ruke. Wow, wow. I kažemo, tango. Ne, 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 ovako, sad se ne, ovako. Daj ribu, ribu, daj ribu, ribu. A znaš kako kolo odigramo? Na jednu stranu povučiš malo više, pa vratiš, pa opet. Igraš ti kolo, Đole, na veseljima? Ja? Da. Ne. Ja ne volim da igram kolo, ali igram kolo kad šibnem 3 pivceta, onda sve radim. Okej, otvori sam tvoje lucky blocks. Lucky... Jao, majko, smor zvezda. Ja sam dobio... Bože! Vidio, vidio, vidio. Šta si dobio? Ja zvezdu. Jao, dve zvezde. Ovaj, ako čujete nešto kao da reži, ništa se ne bojte, to je moj stomak. Da. Na dijeti sam, ljudi. Ja sam onako pasiran. Jao, brate, dobio sam... Ma ništa, opet neka muzika, ako Đole hoćeš da napravimo žurku, zovemo... Može, tamo, aj, aj, pusti muziku. Zovemo Šavana Šaulića, turimo ovo ovdje, damo mu... Ajde, bacaj. Eto, tako. Daj ribu, ribu, daj. A meni se ne čuje zvuk zato što sam izgledao zvuk. A koga šiša, neću slušati Šavana. O bože, kako bolestno, okej, otrav ja moj lucky blok! Dobio sam jaje i ja od zmaja. Turi ga ovdje, turi ga, dva jajeta i jao... E, gotovo, stavio sam ga ovdje. Sad ja nestu negdje. E, a... Idi na klik, idi na... Eto. Aha, ne stane, ne stane. Ja, zamisli sad da se stvore dva zmaja. Uff, to bi bilo... Pa to bi pot... Opa! Dijamanti, ne! 11 komata! A, Đole, imam šta pić. I jao, i jao... Čekaj... Ja još obsidijena. A? Još obsidijene sam dobio. Evo, posljednje dva lucky bloka. Boje za tortu, to mi ne treba, neću da jedem tortu. Okej, ja to ramo i dobio sam lucky villagera. Šta on... A nemam dijamante. Šta on prodaje? Ne može koji ću mogu biti. Joj, brate, da imaš dijamante, 10 napad jačina ovaj mač. Nema to veze kad... On koša 20... Ali lucky potion koša 10 dijamanta. Jao, pa imaš i dijamante.
Ne, ništa. E, super, Đola, ja sam tamo ponadao... Slušaj, sad ću ja dobijem bunar odavde. Aha. Dobit ću i metal i dimant, sad ću viš. Ajde, ajde, otvaraj ga. Šta si dobio? Dobio sam se kiru koji ima damage 8. Ništa ti nisi dobio, brat. Ti ne moš, šta ništa nisam dobio? Kakaj ti to sekira, bre? 8, veruj mi, ne lažem. O, stvarno 8? 8 nima je. Pa te, kako bre, toliko jaka sekira, bre? Pa, ne znam, imaš fašta na njoj, stvarno. E, Đole, ovako. Nisam loš, šalim se, na šta će da mi izvadi? A znaš ti šta, ja imam i oni bow. Da? Super bow. Imam 3 zlatne jabuke koji ti ima zlatnu jabuku, znam. Pa da. Ali ja imam isto zlatne jabuke, ali ne one fancy. Ali imam bow koji možete odali od mene. Ali ja imam fancy zlatne jabuke. Znam. Ali da morat ću nekako da te zeznem za neko. I ona će da ti pravi najveće problema. Pa znam. Biće nam zajedno. Ali pazi, u ovoj partiji, moji lucky blokovi, to mora bre sreće iz njih da izbija. Imaš mnogo dobre stvari u svoji sad. Pa brate, samo mi fale patike još. Da... Ovo će biti zanimljiva partija, iskreno. Ajde, ajde da vidimo, Đole. Prošlu ja sam bio onako nadmoćan zbog odela i svega, ali dobro, i ovo imam bolje stvari, mnogo. Pa ono, ja imam bolje oružje. Da, ali dobro, imam i ja dijamantski. A ti imaš i oklop i ovo čudo. I zlatu jabučicu, što je najbitnija stvar u ovom fajtu. Jep, hoće, počnemo. Ja, požuteli prozori, Kinezi ih pravili, ajde. Očekaj, kreni. Let's go. Go! Opa! Nema... Pa otkud ti vatrene, bre? Đole? Dalje od mene. Što je od mene? Što mi radiš to? Gotov si, gotov si, tikvare! Đole, ovi lucky blokovi. Meni donose sreću u ovoj epizodi, ne može. Kako si imao health? Kako si imao health? Pa puno, pa čovječe, znaš šta je zlata jabuka ova začarana, čovječe? Brata, ja tebi ne mogu ništa! Pa ne možeš kad su vamo nabili ovo sa strane... Gledaj ovaj... A da su mogu te čite, mogu sam ti iščite maksimalno. Kako? Uzmem ovaj obsidijan i sam se popnem ovako gori, čekam da ti se potroši to. Jao, zamisli to da si uradio. Javite, i samo sam sa bovom! Bum, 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 bum! A kako se čuje, ko zvonce, ono? Ting! Kad se završiš čas, a u stvari nije toliko dugo. Ting! Promašite mi lampu. E, ali dobro, nema... Brate, jedan udarac, to je to! Skine mi 9... Ne, skine mi... Koliko ima slučaja uopšte? 10, o tako? 1, 2, 3... Ako ima 10, 9 i po mi potroši. Da. I ono hvatar mi dovrši samo. Al čoveče, ne možda veruješ koliko je jakava zlata. Al kad se dobije zlata jabuka, to ti ono... A sekira, udari mi se sekirom. Di je sekira? Evo je. Zlatna sekira. Čekaj da imamo. Opa, pa to si ti imao. Da. Upa, 4,5 srca. Skida odjednom? Da. Au, mnogo jaka. Ali ne može, zlata jabuka je zlata jabuka. Da nisi dobio zlatnu jabuku, dobio biti. Pa bi, ali eto. Ali moj lucky block, onaj srećko moj sa onim jezikom, pokvarenim kao što sad vidite ljudi moji. Aj, znači ako ti si ovo pobedio sad. Da. A ne, a sad ću imam da mogu da treću rundu barem malo da se izvučem, barem da kažem da imam barem malo sreće. Pa, ali ovdje u lucky blocku, to ti je uglavnom sreća. Šta me biješ pri tome govoriš uglavnom sreće? Bum bum! Skirom te bijem sa drvom sa... Nemo, jel to na... Nije bre, to je drvena bre. Pa nisam ti ja drvo, Đole! Jes, ej! Begaj bre, begaj. Ti si drvena Marija. Drvena Marija. Đole, ćemo na treću partiju. Aj, ubij me, ubij. Idemo na treću partiju. Ali ne možeš te stvari da nosiš u treću partiju. Mogu. I ljudi moji, dragi gledalci, gledateljke, i babe, i dede, svi koji nas gledaju, idemo na treću partiju. Šta si ti, brate, ovdje? ja sam ti onaj komentator u takmice, ali niko ovako se ne glupira kao ja. Ako se, sad će Serbian Games bilo do 3 blok, bum, otvori blok i dobio je ništa. Pa to ti ono kao kad prodaje na garaži, ako si gledao na TV, onaj 100, 120, 130, 140. Da. Ja mislim onako kad bi ono počeo da radim, da bi mi eksplodirao jezik, mozak i dupe, sve. Prestao bi da piskaš. Da. E, ne bi mi bio ovakav glas! Bilo bi ono kao, jedan, dvo, jedan, dva, tri. Đole, hoćeš ti prvi ili ja? Ajde! Ajde! Obsidijen!
Ja, Đole, a u drugoj partiji, kako sam dobio onu zlatu jabuku? Ovo putu ću ja dobim zlatnu jabuku. Uništio sam te. A TNT? TNT, ali ja sad ću da ga potpalim. Ne! Šta ne? Joj, koliko je otišlo laki vlakova! Jebim ti mater, Bogdan. Koliko ti ostalo još? 3 laki voka, pa dobro, neće bude loša. Evo, otvori ti sve, aj, už meni sam pukao spell, no? Otvori ti sve odjednom dok, sve nećemo. Ti se kaže da otvore sve odjednom dok ti ne ostane samo 3. Pogledaj, 6 s ovih, brate. Ima što... Jao! Bogdane. A? Ne! Nemoj da se ubiješ! A meni pukao i čest, brate. Pa sve ti puklo, bre. Pa ovo ti je bukvalno ono finish, što se kaže. Ovaj TNT. Finish him. Do, aj, tvorit ću ja ovo kao. Evo na pici. Ja, zamiš sad dobiješ... Brate, što si to radio? Pa nismo krenuli u fight, ni u arenu! Nema veze. Jale, pa ja ću da umrem sad, bre. Neću. ja hoću isto. A? Neće, preživio sam dobro. 21 sekunda, idemo dalje! Molim te, molim te. Stop! Please! Neee! Ne, često su živ! Ostali su laki blokovi, ostao sam ja živ. To je najbitnije. Da ti pukao čest, bio bi mnogo srećen. Ali ne može toliko da dobaci. Otvori još, ajde, otvori još jedan, ajde. Dobio sam sjeno slama, zob. Šta se desilo? O, Bogdane. A ne moguće. Sine moj. A ne moguće 3 zadnje laka bloka da si dobio. Sine moj. Da vidim. Sprema sine moj. Daj, šta si dobio? Ovo jedan. Šta je to? Ovo jedan. I ovo jedan. A de meni jedan? Nema. Viš što, znaš što radi ovo? Vidim bacašak u vatru, bre. A znaš što radi, ja tebe napadam, puca i uzimam tvoj health. Ovo. A daj pa, ja sam mislio da je ova treća partija gotova u moju korist. I eto šta možda uradi jedan lucky block. Oh, samo te pogodim s ovim gotovci. Gotov si, nema šta. Ajde ja stavit ću u tvoju česlo, može da ne izgubim moje stvari. Pa može, nego dobio sam ja neke stvari vrlo čudne, po prvi put ih vidim. Dobro, ovdje mogu da dobijem neke zanimljive stvari, otvaram ja dalje do kraja, džele. Ne! Dobro je. Ja sve okej. Troj ću ja sad moj i dobio sam konja, dobro. Horse, a? Aha, e sad imam dobre šance te pobjedim, Bogdane. Pa nemoj to, i ja ga šta radim. Čekaj. Ko zna, bit će preokret možda. Htio sam da stavim, brate, odozdo ovako. A ovo će da padne, neće. Da stavim ovo da pokupim, brate, bar ovaj metal. Nećeš moći? A čoveče, dal sam lud, game mod. Stavim game mod 1 i hoću da uzmem blokove, najveće. Mislim ti dovoljno toliko. A? Mislim ti dovoljno toliko. Čega, ovih blokčića? Aha. A misliš ti, a? Šta se to čuje? Ja sad ću gađati konja. Ja bukvalno kao da sam čuo, znaš u WC šolje ono kad začepi pa nešto se radi, e to, kao da sam čuo to. Bogdane, više te čeka, Bogdane. A da li moguće lava da iskače? Lep te pojo. Čekaj, ajde da se ja pripremim da pokušam nešto da uradim protiv tebe danas. Da, sad ćemo imamo, ja sam očekivao sam gotovo, otmaci se rekao, sebi rekao gotovo i izgubio sam sve laki bloke moguće. Ali ne, imao sam veliku sreću, dobio sam 5 štapa. Ne, ali meni je nemoguće da si ti to dobio. Ne znam kako. Ne, ali sve u jednom lucky block ono. Ne, sve u chestu sam dobio, pazom. A kako toliko, bre? Ne znam. A ne, ali stvarno, brate, nemoguće, Đole. A ja ću tebe sada pobjedim. A nemoj. Ja sam dobio chest plate. A dobro, brate, ja sam u prošloj partiji dobio zlatu jabuku, ali ovo što si sad ti dobio, ovo je neviđeno. A znaš koji problem sad jedin? Koji? Imam lupo metalne ove blokove, a ne budi pokupim. A što, nemaš ovo? Nemam pik. A nema veze, ali ja toliko sam se zbunio kad sam vidio te stvari, ja bukvalno ne znam šta radim. Palim game od 1, palim game od 0, pravim dvoje farmerke, ne znam bio šta radim, ali nema veze. Ok, a budi idemo u arenu. Jole, na što sam dobio?
Ovo ću da otvorimo na kraju epizode. Da li da otvaramo? Pandora Box. E, ovo ćemo na kraju epizode, ajde. Dobio sam ju u čestu, brat. Eee, što se stvorilo? Kornjača ona. Daj bre, a stvorio si ovaj đavo. Jao, mamicu ti poljubim. Udario nam villagera, đole. Pa beži. Jao, mamicu ti tvoju. Dobro. Jao, nešto može lava da ti uradim. Stvorim lavu. Dođi mobu i na tebe. Stvarno? Pa ako se ovdje, pa vi pogledaj tamo dole. Samo da vidimo šta je ovo. Dobro. Pogledaj tamo dole. Hoćeš da krenemo se bijemo? Što si dobio, Niko? Isto nešto kao? Pa dobio, pojao sam neka čudna jela, imam pojačan skok i ubrzan sam. Dobro, može. Let's go, Đole, nemoj da pucaš odmah! Kreće, bau! Evo ga! Jasta Šekarić! Nemoj bre sa lavom! Ne! E, gotov sam. Mamicu ti tvoju vatrenu! Đole! Ne upao sam ja u lavu, to! Izgubi sam ja. Pa ko je umro sad ovdje? Mislim da ne rešio. Brate, opet ova kornjača dole, šta se događa ovdje? Pa rekao sam ti lave bila pa... I stvarao se kornjača? Jep. Lele, majke. Đole, stani, ova zadnja, šta je bilo? Ali dobro, ti si... Ne, nerešeno. Evo samo tako, nerešeno. Mora da se ostane živi, jel tako? Da, mora da se ostane živi, jer prvi put sam ono radio kao... Ja sam pio prvi umro, a tebe ubilo kao neki moj poučeno, tako ne. E, a probaj ovo što sam ja pojeo, vidi brate, imaš kao pojačan skok, neko novo jelo. Koje je to jelo? Pa nema pojma, ima nešto za pojačanu brzinu i za pojačan skok. Pa de, koje? Pa... ovo kao riba neka. Probaj, ovo je zombi konj, neće da me sluša, si lazi dole! A će da otvorimo ono čudo, da? E, Pandoru, da! E, a de, kod tebe? Evo ako ljudi da znate, imali smo ideju da radimo klip sa Pandorinom kutijom. Znači imamo ovdje Pandorinu kutiju. I sad, imali smo ideju da lupom otvorimo 10 lucky blokova i ona na kraju svaku po Pandorinu kutiju. Al to ćemo u sljedećoj epizodi, ali evo zadesilo se sad da smo dobili Pandora box pa ćemo da je otvorimo. Da, ajde, spreman. E, a hoćemo dole na zemlju ili? Ovdje ćemo. Ajde, ajde, otvaraj. Čekaj, game od nula. Da. Đale! Sam rekao sve ime su ništi. Al brate, šta je ovo? Šta je ovo, čekaj. Sve postalo voda, ali tako? Ovo Nijagarini voda padi iz Kanade. I tamo postalo sve, vidiš? Da, brate, zamisli da napravimo jednu borbu ovako u vodi. Eee, to bi bilo iskreno ekstra. Da, to možemo isto da uradimo. Podvodna borba. Ja, što se tiče Pandore box, koliko ima opcija, na primjer, šta možete desiti? Jedno hiljadu? Nema hiljadu, mnogo. Ima oko 100 komada, ja mislim. 100 komada, znači svaki put je različito kad se nešto desi. Jep, znači možda dobijemo nešto novo loše, možda nešto mnogo dobro, većinom je loše, ali i dobro. Ovo, ja ne znam šta je ovo, jedino da imamo štav za pecanje pa da bude dobro. Oj bre, ej, ej. Uzao sam tvoj štav, čovječ. Sad će mi se to uzvekno bre. Ja sam to teo majke mi odmah snimati cepim. Jao majko, pa da bre, ovo vatra, pa šta, skida odmah srcica mnogo. Da desi, aj stani. Ajde, čekaj, aj stani negdje da, eto, jer možda me pogodiš. Samo gasni game mode. Game mode je nula. Pa Đole, šta je ovo? Pa trebao sam s tim majki mi da te ubijem. Pa nije bi bilo nerešeno na kraju. Brate, ovo je jedan udarac, ćao. One hit kill, ali dobro imao si neki oklop, ali ne znam. Ma dva kill. Ali ne bi puno. Pa da, ali ovo dva puta bi udario i ćao. Osvoji ti se mnogo bio pomerao, to si dobro radio. Pomerao si se pa nismo mogo te pogoditi. Da, begao sam levo, desto, kao neki skill ovo ono. Zbunjenost maksimalna. Ovom fazom nemam pojma šta radim. E to, ali bi to je da nije loše. Pa da. Evo ovi, ja ovo vodu ništa ove ne prite, ladno. Stvarno, evo ja ronim polako dole, ronim, evo već mi je pritisak ušima, ali silazim da su kornjače. Ja pokušam da pucam ovo liko, nema šance. Ali ovo čudo me leči, to sam trebao se aktiviram brate, samo da se izlečim. A ne, brate, ali dobro, po prvi put smo dobijali ovake šta piće ovo sljedeći put. A ja ću teleport neko meni, dođi vamo. Ajde, čekaj. Sljedeći put će da... A, ajde, ti. Gledao. Ne! Budi u game od nula. Game od nula, ajde. Da. Samo da sponimo čudo. Ako, evo, udarit ću te malo. Dobro. Sada evo ti ovo. Ovo šta bi, puci ga. Puci ne pritisni. Ovaj. Da. Drži, mora držiš. Aha. Viš health. Da, health se puni čoveč. Da, sve se vraća. Kuja buda, uzimaš njega u health.
Ne skidaš njima, ja mislim, ali ono... Uzimaš od nje... E ne, ne mogu da mi skinu health, brat. To. Ko je ludilo, brat? To sam ja imao, nisu stigli iskoristiti. A dobro, ali ovdje je uska soba, znaš, i ne može lako da se pobegne. Moram da dobijemo nekad neku ogromnu arenu, pa da možemo da imamo ono mjesto da radimo svašta. E, ali ubija ovo, ali mnogo je slabo. Ubio sam sad prasi iz 3-4 udarca, ali to je nemoguće slabo. Pa znam, mnogo je slabo, ali se izlečiš, što je najbitnije. Pa da, uzmeš ovu i još jednu, brate, s ovom vratiš health, sa drugom napadaš i čao. Čekaj. Ali nemoguće koliko brzo vraća health. A skida mi. Skida, brate. Skida mi srce. Da, ovo je nešto najbolje što sam vidio. Znači srce, da srce mi skida. Dva. Može, ne, jedno. Ali najjača brate, for... to putaš rapidno. Da, ja gađam tebe i punim energiju, ja gađam tebe. Samo top. Ok ljudi, nadam se da vam se svidjela ova epizoda, ako jeste ostavite like i pišite u komentarima da li želite još da se pijemo, se borimo, pogotovo s ovim štapovima, ljubi nekako mnogo ekstra. Da, e, možemo jednu epizodu samo da izdvojimo, isprobavamo neke štapove i da se bijemo. Da, ono kao, da, što da ne. Ajde pišite u komentarima da li želite tako neku epizodu, kao da uzmemo samo štapove da se bijemo s njima, ono. Bacamo magije, nemam pomenija. Da, bacamo magije kao Copperfield. Okej, ljudi, to je to za epizodu. Vidimo se sljedećoj. Ćao!